Nijedna promjena ne dolazi preko noći, ali za svaku je potrebno načiniti prve korake, a ovako ih ocenjuju članovi đačkog parlamenta. Videlo se da su deca uživala s obzirom na taj drugačiji početak, znači nisu odmah krenuli testovi, već smo malo razgovarali kako se osjećamo, zašto bismo trebali da se svi poštujemo i budemo dobri jedni prema drugima. Osnovni plan je da se kroz cijelu ovu školsku godinu sprovede ta tema o solidarnosti i jednakosti i da se zapravo inače, da uopšte ne bude kao neka tema za ovu godinu, nego stalno da se zna da smo tu jedni za druge. A upravo to je i bio cilj preporuka i mera koje je dalo Ministarstvo prosvete, kaže ministarka Slavica Đukić-Dejanović. Dosta prostora ostavljeno je i samim školama da u razgovoru sa roditeljima i đacima nađu najbolje rešenje po pitanju bezbednosti. Ja nisam zato da nametnemo nešto kao normu koja mora da se sprovede, ali mi se jako dopada što je negde svest o tome sazrela i neke škole predlažu nastavnicima, roditelji i deca predlažu nastavnicima uniforme, dakle ili dress code koji ne mora biti uniforma, ali šta to ne treba nositi u školu. Kako sa mobilnim telefonima, da li izaći u vreme odmora. Mislim kad su u pitanju deca mlađeg uzrasta da tu zaista moramo biti jako, jako oprezni. Na oprezu su od 1. septembra i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji su zaduženi za bezbednost učenika u školama. Školski policajac treba da bude u stvari jedan autoritativni drugar deci, a korektan član tima i značajan koliko i psiholog, i pedagog, i razredni starešina, i drugar iz klupe, sve su to članovi tima za svako dete. Policajci sa decom rade u edukativne svrhe. Šta to znači? Dakle, kako ćemo se mi ponašati za slučaj nekih opasnosti? Od saobraćajnog traumatizma do elementarnih i raznih nepogoda i raznih vanrednih situacija. Preventivno delovanje i stalni dijalog sa decom biće fokus i stručnih službi, poručila je ministarka, kao i to da će ministarstvo intenzivirati rešavanje problema nedostatka psihologa i pedagoga u školama.